Nova drumska strela biće zvanično predstavljena danas u 18 časova na Mašinskom fakultetu u Beogradu. 10 sati pre toga o novoj drumskoj streli i starim, ali dobrim navikama studenta tehničkih fakulteta u Beogradu razgovaram ovog jutra sa mojim gostima. Profesor Marko Miloš, mentor tima. Dobro jutro, dobrodošli. Miljana Stojanović, student Tehnološko-metalurškog fakulteta, vođa tima. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobar dan, sve jedno. Milana Šumarac, student Mašinskog fakulteta. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Koordinator pod tima za aerodinamiku i dizajn. I ovog jutra sa nama Željko Račić, student Mašinskog fakulteta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I prvi utisak, pošto svake godine malte ne dolaze timovi drumske strele kod nas u jutarnji program, prvi put da imamo dve dame, profesora ne računam, dve dame i ja samo jednog muškarca. Trudili smo se. Da, da. Jeste se izborili tokom svih ovih godina? Mi devojke, pa naravno da jesmo. Da. Pa dobro, evo, od 2010. je li tako, postoji ova ideja, da kažemo, čitava i pokret drumske strele i nekako sve se menjalo tokom svih ovih 8 godina. Sedmi model večeras, je li tako, profesore, se predstavlja zvanično? Večeras, da. I hvala vam prvo što ste nas pozvali. Ja prosto dajem jednu ekskluzivnu informaciju da večeras u 18 časova na Mašinskom fakultetu u Beogradu bit će svečana provocija novog vozila za sezonu 2018. A koliko je truda, rada i volje i vremena potrošeno, najbolje će reći moji mladi saradnici. Naprimer, vođa tima. Zašto ste vi bili zaduženi i koliko ste vi bili angažovani na ovogodišnji model? Pa trudimo se s tim da smo tim od 48 studenta. Sad već trudimo se da svako od nas nađe sam sebi neku ulogu i mesto u ovom timu, ali naravno da pomognemo i kolegama. Tako da ja kao vođa tima, u saradnji sa fakultetom, sa profesorom koji je mentor tima, takođe mogu raditi na mnogim drugim delovima na ovom vozilu, kao što sam radila sa koleginicom Milanom ili sa Željkom. Tako da smo, na primjer, se mi bavili, tačnije ja zajedno sa njima, u neku ruku njihov posao je bio da napravimo aeropaket, koja to ova formula koju vidite ovde možda nema. To je prvo vozilo koje je napravljeno 2012. godine. Koje je već bilo kod nas ranije? Koje je već bilo, to je naš reprezentativni kapitalac koga želimo svima prikažemo, jer stvarno prvo vozilo koje se napravilo te 2012. godine je bilo jako veliki zalogaj. Ne želim reći da je ovo koje smo mi napravili večeras, tačnije koje predstavljamo večeras, a napravili smo tokom ove godine manji. Ali trudimo se nekako da u odnosu na iskustva i znanje i možda greške koje su kolege u prethodnim godinama imale, napredujemo za naredne godine. E, to je bitno, zato što vi imate već prethodni model, znate šta je bilo dobro, šta je bilo loše, na čemu treba raditi. Opet je prvi model bio najteži, to je poznato. Aerodinamika i dizajn. Kako to izgleda na novom modelu? Šta je poboljšano? Poprvo, kako izgleda, morat ćete pogledati tek večeras. Dobro. Ali, pošto... Možete samo da nam opišete. Prošle godine smo imali dosta problema sa samom masom aeropaketa, jer smo ga među prvim godinama izrađivali od karbona, tako da smo ove godine radili da smanjimo masu aeropaketa i da poboljšamo samu izradu. Takođe, uočili smo par problema sa samim aeropaketom, tako da smo ove godine to pokušali da ispravimo i to smo uspešno i uradili, tako da smo dobre karakteristike starog aeropaketa zadržali, a također smo ga i unapredili u određenim segmentima, tako da i ove godine imamo zaista izuzetne rezultate. Mislim, u simulacijama... Je li model lakši? Jeste, došto je lakši. To znači trebalo bi da bude i brži? Da, jasno. Također planiramo testiranje u aerotunelu da se ponovi, pošto prvo testiranje u aerotunelu izvršeno je 2016. godine. Ali ove godine zajedno sa ispitivanjem aerotunelu pokušamo da napravimo i pokretnu platformu kako bi samo ispitivanje aerotunelu bilo što realnije i kako bi mogli što bolje da poredimo rezultate koje dobijamo u simulacijama i na samom testiranju. Čini mi se 2015. a vi me ispravite, profesore, je najveći uspeh postignut, najbolje rangirano u Evropi, je li tako? Jeste. Čini mi se da je tako bilo, ali evo, svake godine se ipak nešto bolje desi. Pred vama je predstavljanje nakon ovog večerašnjeg premijere, odnosno takmičenje u Italiji i u Češkoj. Kako je izboriti se sa damama? Obično muškarci kažu, lepo je raditi sa pametnim i uspešnim, naravno, ali nekad prekipi, a? Ne, generalno jeste, jer ima delova kojih, ja ne znam, TMF je dosta zadužen za pravljene smole koje u celom procesu aerodinamike laminiranja,
krila, bokova. Ali šta je bio vaš zadatak? Na čemu ste vi radili? Moj zadatak je konkretno bio ta izrada, to je modelanje pokretne platforme koje će, nadam se, sljedeće godine biti. U stvari, ne, nadam se, mora. Aha, dobro. To je moj zadatak i ja ću potruditi se da što bolje to ispunim. Ne, nadam se, mora. Naravno, uz pomoć drugara. Da, ali evo kad kažete uz pomoć drugara, naravno i kolega s drugih fakulteta, od 2010. do 8 godina, ne samo što se radilo na unapređivanju modela, nego čini mi se da ste vi proširivali i unapređivali sam menadžment poslovanja, ako možemo tako da kažemo, na toj izradi. Uključivali su se studenti iz drugih fakulteta, ali se radilo i na tome raspodela posla, samo to upravljanje. Evo, ako dozvolite samo da kažem, pošto moje mlade kolege su već dosta interesantnih stvari rekli, ali jednostavno ovo što danas vidite, što ćete večeras vidjeti, što su moje mlade kolege pričale, je upravo posljedica implementacije znanja koje se dobije na fakultetima Beogradskog univerziteta. Dobar deo studenata potiče sa Mašinskog fakulteta u Beogradu, ali koji je i domaćin formali, nekako smo ih udomili kod nas. Ali u svakom slučaju, bez drugih fakulteta Beogradskog univerziteta, koji možda ne pripadaju tehničkoj grupaciji, također ne bi sve funkcionisalo onako kako treba. Tako da jednostavno oni su spoj divnih mladih ljudi koji funkcionišu potpuno samostalno kao jedna složena organizacija, a rezultati se vide. Koliko još članova ima u vašem timu, pored vas troje? Znači još 45, s tim danas je 48. 48, je li tako? Bilo je i 50-ak, je li da? Pa, nekad sve zavisi koje godine. Dobro večeras, 18 časova. Ko će voziti model koji ćemo večeras videti premijerno na takmičenju? Pa funkcioniše tako da kolege iz tima voze vozilo. S tim da smo ga sad napravili, sad slede testiranja na kojima ćemo vidjeti ko će se to baš i najbolje pokazati u vožnji. Kao vozač. Tako da vidjet ćemo od nas troje, vidite ovdje sad, doduše niko nije vozio, možda će neko od nas da se pokaže, ali kolege iz tima su tu koje voze po doduše od prethodne ili one tamo godine, tako da treba sve to vežbati. Nije sve i čini mi se da nijednom dama nijedna nije vozila. Do sad se nije desilo. E pa zato i kažem. Vidjet ćemo. E dobro, dobro. Vidim i ovdje ima interesenata. Vidjet ćemo, tu smo mi, pa ne znam. Dobro. Pa ni mentor nije vozila. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti ovoga jutra. Puno sreće i ja sam sigurna da ćemo se vidjeti nakon Italije, možda i Češke. A pre svega večeras. A pre svega večeras. Dobro, jedva čekamo da vidimo i taj novi model.